Sljedeći na redu nam je Slides widget, mada bi ga ja nazvala slider jer ovaj element jeste slider koji sadrži slajdove, što su slides na engleskom, ali dobro, Elementor ga je tako nazvao. Čemu nam služi ovaj widget? Pa kao nekakav pregled usluga, ponude, kao neki kratak, tako da kažem, kratak pregled neke naše ponude, gdje posetilac može da dođe i da klikne na ovo dugme, ovaj link, kako bi se dodatno informisao o onome što ga zanima. Ok, idemo da vidimo šta nam je tu sve na raspolaganju. Slides name, ovdje upisujemo naziv ovog slajdera, mada ja ne znam čemu to služi. Iskreno, kad saznam, javit ću. Napisat ću ili u opisu ove lekcije ili kako. Prosto ne znam zaista u ovom trenutku čemu služi, jer to znači da je povezan sa nečim, trebalo bi da znači da je povezan ovaj slajder sa nekim drugim elementom, ali ne znam, nije mi, dakle, ili su mada malo mi je besmisleno da su ga bez veze, eto tako to stavili, mora da postoji razlog, ali ja ne znam zašto se dodeljuje naziv ovom elementu. Dalje, ispod, ja samo želim da isključim ovo automatsko, ovaj autoplay, pa ćemo stići dotle da se ne smenjuje, jer me malo čini nervozno. I nekako odlači pažnju. Dalje na redu nam je ovaj deo gde dodajemo ili brišemo slajdove. Možemo da imamo najmanje jedan, inače ne bi ni postojao ceo ovaj element. I kao što rekao, ovdje ih dodajemo preko add item dugmeta ili ovdje, ukoliko sad ima određena podešavanja ovaj jedan slajd, onda možemo i preko ove ikonice da uradimo duplicate. Međutim, ovdje sad ću paralelno da idem iz content taba u style. Ovdje pod style dajemo podešavanja na nivou cijelog slajdera. Dakle, šta mu kažemo ovdje? Odnosit će se na sve slajdove koje zatim dodamo na taj sajt. Evo ga prvi, evo ga ovaj drugi. Samo da sačuvam malo i reloadujem, pošto se trenutno ne prikazuje kako treba. Prosto neki put zabaguje. Evo ga. Ajmo. Aha, zapravo je sve u redu, samo izgleda pogrešno. Dobro, šta sam htjela da kažem? Hajde sada da se vratim na prvi ovaj. Dakle, ovdje pod style su podešavanja na nivou cijelog slajdera. Međutim, mi možemo da uđemo u svaki od ovih slajdova, idemo u prvi i da mu menjamo boju, da mu menjamo sadržaj, ok, ali imamo i još jedan tab style koji kada uključimo možemo da samo menjamo za njega. A ne, ti si tu tako. I onda menjamo samo za njega podešavanja, a na svim ostalim slajdovima ostaje onako kako je podešeno ovdje pod style na nivou cijelog slajdera. Ja ću sada da isključim tako da bude, važno mi je samo da sam vam pokazala. Ovdje pod background ili biramo boju pozadine ili ubacujemo fotografiju. Pa ću ja sada da izaberem ovdje neku, svejedno, neku iz prethodnih lekcija. I evo, size, uvek je preporuka da ostane cover, da se prilagodi širini i visini tog slajdera, jer ako postavimo contain, daće nam originalnu veličinu fotografije ili ako postavimo auto, opet će nam dati nešto neadekvatno. Tako da ostaje cover. Can burn effect nije loša opcija, ako je uključimo, pogledajte kako se približava fotografija. Tu je zoom direction in, ili možemo da mu kažemo out, tako da se udaljava. Kažem, nije loša opcija, može lepo i elegantno da izgleda. Background overlay,
ukoliko želimo da imamo nekakvu boju kao preliv preko te fotografije, naravno boja ima određenu prozirnost, kako bi se videla i fotografija i kako bi se tekst bolje čitao. Dobro, ja ovde sada brišem fotografiju. Pod content u title upisujemo naslov, u description opis, u button tekst klikni ovde ili šta god i ovde pod link upisujete link dalje tog nekog, te neke strane na kojoj se nalazi više informacija koje su u vezi sa ovim jednim slajdom. Dobro, i ovde pod link options naravno možemo da stavimo i open i new window. O tome smo više puta u prethodnim lekcijama pričali. Dobro, šta nam je dalje na redu? Height, visina cijelog slajdera. Evo, stavila sam 600 recimo piksela. Tu možemo za svaki režim, dakle za desktop, tablet i mobilne uređaje da podešavamo visinu. Title HTML tag i description HTML tag neka ostane div. U stvari, title nikako neće biti H1, ali sad zavisi od strukture cijele strane, to u ovom trenutku ne mogu da kažem, daćete mu naslov od H2 pa nadalje. O tome sam u prethodnim lekcijama pričala, zapravo pominjala, ali to je nešto i naprednije i tiče se SEA, a mi ovde ne radimo SEA, je tako? Ali ono što mi je važno da title HTML tag nemojte da vam je div, nego od H2 na niže neki od tih HTML tagova neka bude. Slider options, navigacija. Hajde da samo da smanjim ovo, da vratim na 400 jer mi je lakše. Dobro, idemo ovde u Slider options. Šta imamo? Navigacija. Imamo ove tačkice koje se zovu dots i strelice, arrows. Evo ih, arrows and dots. Pa onda mogu da budu samo arrows, vidite nema tačkica, mogu da budu samo dots ili mogu da budu none, da nema ničega. Međutim, onda ne bih nikad savjetovala da nema ničega jer mora da postoji nešto što će da sugeriše posetiocu da postoji tu još neki dodatan sadržaj, ali ono što nipošto ne treba da uradite je da ovde stavite kod navigacije i autoplay da isključite i onda to ovako stoji, posetilac nema pojma da mu je još nekakav sadržaj na raspolaganju. Vratit ću na arrows and dots zbog kasnijih nekih podešavanja i uključit ću autoplay da vidimo šta još imamo na raspolaganju. Ono što ja volim, ove dve opcije, dakle pause on hover i on interaction, dakle kada postavite kursor iznad ovog slajda da se zaustavi smena slajdova i sve dok ga ne pročitamo neće ništa da se dešava. To je dobro. Onda autoplay speed. Ovo nije nikakva brzina, ovo je zapravo dužina u kojoj vremenski interval u kom nam je dostupan sadržaj jednog slajda. Pa ako stavim na 1000, pogledajte kako će brzo da se smenjuje. Tako da ću da vratim, neću ni da vratim na 5, nego ću da stavim 7. Dobro, infinite loop, da li da se slajdovi smenjuju u beskonačno ili nakon što se izvrti jedna tura da se zaustavi slajder. Transition, sada ću opet da vratim ovde, da nam kraće traje prikaz slajda. Transition, imamo slajd, dakle ovako da idu s desna na levo, ili fade, da se na licu mesta, vidite, nekako smenjuje. To je sad samo stvar ukusa. Ajde sada da vratim. Transition speed je brzina kojom se dešava smena slajdova. Pa ako postavim, ajde baš ću nešto veliko da postavim. I ovde ću da vratim na slajd jer se malo bolje vidim. I sada ćemo da sačekamo koji trenutak da vidite kako se sporo smenjuje. Dakle, brzina
samog tog prelaza se podešava ovde, a vremenski interval u kom je sadržaj dostupan ovde, na autoplay speed. Ajde sad ja ovde vratim. Content animation. Ovaj sadržaj. Evo, sada je up, kao što vidite. Dolazi nam odozdole. Sad ću ja ovde opet da ubrzam. Pa ako stavimo down, dolazi nam odozgore na dole. Pa right, vidite i sad. Ili zoom da nam se približi, tako kažem. Dobro. Neću nego ću da vratim na up jer mi se to sviđalo. Ja sad mogu da isključim autoplay jer smo sa ovim delom završili. Idemo pod style da vidimo šta nam je još na raspolaganju. Ovde u slides, to malo pre smo rekli, ovo su neka podešavanja na nivou cijelog slajdera, ali ovaj ovde, content width, ne odnosi se na širinu cijelog slajdera, jer tu širinu diktira širina kontejnera koji drži taj slajder. Pa ako želim sada da smanjim širinu cijelog slajdera, selektujem kontejner koji ga drži i ovde mu kažem 800 ili koliko god. A kada se vratim u slajder, pa u style, slides, content width, odnosi se na širinu prostora koji zauzima sadržaj. Sadržaj je u ovom slučaju naslov, opis i dugme. A hajde da stavim 6%, tako ćete najbolje vidjeti o čemu se radi. Ovde sam se ja više puta zeznula, jer mi se nekako ružno prelamao sadržaj i onda kao shvatim, budina 80. Ok, sada se ne vidi jer nema dovoljno sadržaja, ali ukoliko je ovaj opis nešto duži, to će onda ovde lepo da se vidi i da se podesi. Padding se takođe odnosi na prostor oko sadržaja, ali hajde da ga postavim na vrh, pa da mu dam padding 200 ili 0. Eto, to je padding. Dakle, prostor oko sadržaja. Vraćam. Text shadow, u prethodnim lekcijama sam pričala, nisam za senke na tekstu nikako, čak bih i zakonom ganjala ljude koji to koriste. Title, ovde neću mnogo da filozofiram. U pitanju je ovaj element, ovaj naslov. Spacing je prostor ispod. Ajde da ovako samo stavim 300. To boja teksta i tipografija. Description, potpuno ista stvar. Spacing je razmak između dugmeta, boja teksta i tipografija. Dugme, neću ni ovde mnogo da filozofiram jer sam sve ovo objasnila u lekciji Button Widget, pa ću je ostaviti ovde u opisu ove lekcije da odete i pogledate. Dakle, te opcije su sve iste. I ostaje nam navigacija, što su nam arrows, strelice i paganacija, odnosno ove tačkice. Veličina strelica, baš je ružno, ali dobro, to podešavamo. Boja strelica, stavimo belu, inside i outside, ovo može da bude zgodno. Sada ovako ću da stavim da se vide strelice, dobro, zavisi, nema ovde ispravno i pogrešno, a ne bih čak rekla ni da je toliko stvar ukusa koliko je stvar tog nekog sadržaja i cijelog konteksta strane, šta ćete da izaberete, da li je outside ili inside. Isto dole iza ove tačkice. Evo ih. Razmak između tačkica, 0 nećemo svakako, ali to je to. Veličina tih tačkica, nećemo ni 20, ali to je to. Color i active color, 10, ajde malo da povećam. I color je ove sive. Hajde da ubacim još jedan slider, tako da ih bude više. Tako. I color, to je ova siva. I sad ću staviti ovu roze, a aktivna je, dakle, onaj slajd koji je aktivan, ovde je sad po defaultu crna, ali ajde da stavimo ovu board. I to je to što se tiče ove lekcije.
i widgeta Slides. Ja vam stojim na raspolaganju za sva dodatna pitanja, kao i uvek možete da ih postavite dole u komentarima ili na mail hello@majavučković.com i razmišljam da vam kažem i ovo. Ja imam nešto napredniji tutorial sa slajdovima ovde na kanalu, pa ću i njega da ostavim u opisu i koristim priliku da vas pozovem na moj online kurs Elementor Pro od nule, gde vas učim kako da kreirate unikatne i kompleksne sajtove u WordPressu, a uz pomoć Elementora Pro od nule. Hvala na pažnji i čujemo se u narednoj lekciji.